Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam američke palačinke. Ono što ćemo prvo da uradimo jeste da izmiksujemo dva belanca. Zatim dodajemo 2 šolje brašna sa jednim praškom za pecivo, pomešano 2 šolje mleka i to je u stvari 2 šolje mleka i jogurta. Znači 1 šolja mleka i 1 šolja jogurta. Znači dodajete 1 kašičicu šećera, 2 žumanca i prsuhvat soli. I to sve lepo pomešamo. Smesa treba da bude malo gušća nego smesa za klasične palačinke. Mikser mi više ne treba. Sad ćemo da ugrejemo tiganj i polako da pečemo palačinke. Malo ću da pojačam temperaturu. Pravimo male palačinke, znači ne pravimo palačinke kao klasične palačinke. Možete otprilike 3 palačinke na jedan veliki tiganj. Možete da vidite kako palačinke rastu od praška za pecivo koje smo stavili. Znači koristite spatulu ili ovu drvenu varjaču da bi okrenuli palačinke. Palačinke sam ispekla. Možete da vidite da su mnogo deblje nego naše klasične palačinke. One su vizualno manje i jesu ovako manje i drugačije se serviraju nego naše, znači ne rolamo ih. Ono što ću da uradim, obično 3 palačinke idu u porciju, znači ređam prvo jednu, koristit ću kao preliv nadev od aronije. Znači prvu palačinku premažem nadevom. Na nju stavljam drugu palačinku, takođe je prelivam nadevom i na kraju stavljam još jednu palačinku. Ove palačinke naravno moraju da se jedu sa viljuškom i nožem. Pa probajte.